izuzimam svoju muziku iz ove odluke, bilo Sokoja, bilo Zampa, jer ja najviše što volim da dam muziku ljudima, zbog toga se na kraju krajeva bavim ovim poslom. Znači, želim da moju muziku slušaju ljudi i da u toj muzici uživaju. Sad, kako ćemo mi da se borimo i naplaćujemo autorska prava koja su, moram da kažem, zaista mizerna u ovom trenutku, ali poštenije mi je i bolje mi da muziku vratim i dam narodu. Na kraju krajeva, ponavljam još jednom, ja se iz ovog razloga bavim ovim poslom i uživam da svoj rad i svoju muziku i svoje emocije kroz muziku delim sa mojom publikom. Tako da, što se mene tiče, slobodno možete puštati moju muziku, imate moje apsolutno odobrenje, i ne samo pesme koje ja izvodim, nego i sve pesme koje sam ja komponovao. Nisu se ostale kolege, baš koliko sam ja uspio da primetim, nešto specijalno izjašnjavale, ali mislim da je jako to nerazumljivo. U Srbiji ljudi misle da je makedonski ZAMP zabranio srpsku muziku. Ja kažem, ljudi, to nije tačno. Srpski Sokoj je se solidarisao sa makedonskim ZAMP-om i zabranili su svu vrstu muzike. E, ja sam protiv toga. Znači, postoje načini kako da se do toga ne dođe i kako da se sve te situacije izbegnu. Ja muziku uvek vraćam narodu i muzika narodu. To je moja poruka i mislim da će svi da se slože s ovim.